sam. Jednog nije ošla na testira. Ona je na godišnjem, ide sutra počinje rad, pa mora ići na ovaj. A šta mi je supruga rekla, šta je bilo? Šta je čula? Čula samo lom i tu pusnjavu i to je to. Jer bi to uplošilo pa vas je zvala, ili? Da. E onda navodno kad čula tu liku, ti rekla pogleda kroz prozor, tu su oni vala bili negdje. Tu su ga uvatili, vala šta li nemam. Da, da trču. Eto, to je to. Ništa više. Policija brzo došla? Každa je. Da su se stvorili i stvarno na brzinu. To je bilo oko 9 sati? Mislim da je oko 9, da. Ja sam došao negdje 10 i 15, 10 i 20. To je već bilo gotovo. Da. Nisam auto mogao ući unutra, morao sam auto ostaviti tu na glavno i to je to. Ne možete samo reći kako se gospođa, sreli smo sad njenog brata, Mirjana, je li tako? Mirjana. Mirjana. Kako se preziva? Sa čudno neko preziva. B. Kad sam radio, bio sam nekako, imao sam vrijeme da radim, život je sve, sad da ću mirovinu nekako, ne, kuda, ne, šta, tako, kuda. Kod nje? Pašta, Pilić i... A vi pomažete sestri ovdje? Ha? Vi pomažete sestri ovdje? Pa dođi tako, vidimo, samo živimo, žensko samo. Nije zgodan sam baš živi u toj, to je to, ljude, žene, pričanje, dobici, izvlačenje novaci, tako, ona je žena, samo žensko u životu. Ko bi tijelo? Svi kobac, vedite, kobac grabi ono koga uvati obično, koga najmanje. Tak je život. Da. Tako je to što.